druga publikacija o kojoj bismo možda danas i najviše na neki način i govorili, jeste posvećena desetogodišnjici programa Sedam najugroženijih i koja pokazuje prvo razlog zašto je Evropa Nostra se udružila sa Institutom Evropske investicione banke i taj program osnovala i započela pre 10 godina i razlog zašto smo taj dokument preveli je zbog toga što je taj program postao na neki način dosta poznat u Srbiji i sad, evo i ove godine, svake godine imamo nekog kandidata i vrlo često primetili smo u razgovorima i u diskusijama sa i donosiocima odluka i predstavnicima Zavoda za zaštitu spomenika i s druge strane naravno građana, da postoje možda i neke nejasnoće o tome čemu služi taj program i šta je zapravo njegova suština, jer on ima veliku vidljivost, uvek se to objavi u medijima i na neki način ljudi to upoređuju sa, ne znam, recimo listom svetske baštine, ali naravno to nije uopšte ta vrsta ni programa, niti se radi o kulturnim dobrima koji su na isti način vrednovani. Dakle, u slučaju naše liste, nama je, na nju mogu da dospiju i spomenici koji nisu uopšte pod zaštitom ili su pod nekim stepenom zaštite u nacionalnim okvirima i ne moraju nikad biti zaštićeni na taj način, ali imaju neku vrednost za zajednicu i na neki način se kroz taj program i vrednuje učešće lokalne zajednice u želji da sačuva neko svoje nasleđe. Tako da je to sasvim sigurno slučaj sa Vodenicama i sa ljudima koji su vlasnici Vodenica, evo gledam Goricu i udruženje Vodeničara i Pomeljara iz Bistrice, naravno vrlo aktivne turističke organizacije Petrovac na Mlavi, ja moram stvarno da kažem, iako nisam ja ta koja treba da daje pohvale bilo kome, ali moje iskustvo u radu sa tom turističkom organizacijom, sa jednom grupom mladih ljudi koji su stvarno aktivni i žele da naprave, da te Vodenice ne samo dobiju veću vidljivost u nekoj vrsti kulturnog turizma, nego da stvarno oživi taj predeo kulturni na neki održivi način, je stvarno jedna lepa i posebna okolnost ovde u našim nekim okvirima. Vašoj pažnji zaista preporučujem sve ovo i agendu i deklaraciju iz Davosa, sve ovo što je prevedeno, zato što to nije samo u pitanju kulturno nasleđe, u pitanju je naš život. Kao dokaz, evo, ja sam lični primer, dakle, mene sada pecka grlo, alergija, to je sve zbog zagađenja, promene klime, to ranije nikada nisam imala, kao što ni mnogim ljudi, dakle, da smo bolje činili pre toga, bilo bi i nama kao ljudima, znači ne moramo se baviti zaštitom da bismo znali da živimo u vreme koje nije naklonjeno ne samo kulturnom nasleđu, već ni nama koji živimo u kulturnom nasleđu. I to je ono što svi treba da imamo na umu. Kada pročitate, vidjet ćete zašto je ovo u čemu sad vi živite, tema su Vodenice, Valjavice ili Valjarice, ali one nisu samo tema izvodvojena od svega ostalog u čemu sad svi mi bivstvujemo, zato što su one posledica. Posledica našeg zanemarivanja, posledica mobilnosti, posledica drugog odnosa. U ostalom vremena se menjaju, svi mi imamo drugačiji pogled na ono što je bila prošlost, ali zaboravljamo da ono što je prošlost je u stvari naša sadašnjost. Znači ja sad s jedne strane znam kako to izgleda kad ste sa one strane koja je nekada prihvatljiva, evo Zora zna dobro Dejan kako to izgleda, kad se očekuje da vi budete oni koji su ne i da nemate razumevanja za građana, u stvari vrlo imate, jer građani smo i mi smo građani. Nismo mi niko ko je neko drugi, nego smo mi takođe građani koji možda sad znamo malo više o nasleđu, ali i neke druge stvari koje ne znamo nas takođe tište, koje imaju veze sa svim ovim što je zelena knjiga i sve ono što se tiče naših života i sadašnjeg i budućeg.
E sad, u slučaju onoga što je trenutno ovde najaktuelnije, a to je to za narodno graditeljstvo, nešto što nije na putu velikih turističkih ruta, nešto što ne živi savremenim životom, nešto što pripada zanatima i vremenu koje je prošlo i izgleda da neće nikada ponovo doći, a možda bi moglo da bude. Možda ima ljudi koji bi tome bili naklonjeni, koji bi našli načina da se time bave, da doprinesu i zajednici i onome što je kulturno nasleđe, jer često se kulturno nasleđe posmatra kao balast i da se nije posmatrao kao balast ne bi bilo u tom stanju. Koliko razvijemo kod mladih ljudi odnos prema tom nekom najelementarnijem delu našeg nasleđa, da oni prepoznaju šta je to sve vredno, da umeju da procene i da počnu da brinu o tome što mogu oni lično da doprinesu i da spasu, oni će biti pravi čuvari tog nasleđa bez obzira šta radili u svom životu kasnije. Prvi problem je kako mi postavljamo nešto u vrednostnom smislu, na kojega mesto svrstavamo. Kad bi kultura bila u državi prepoznata i vrednovana na onaj način na koji je recimo vrednovan sport, ne mora više od toga, samo kao što je vrednovan sport. Verujte da bi rezultati koje bi mi dobijali iz svih rezultata bavljenja kulturom i kulturnom politikom i rezultatima koje bi ona davala, bili u najmanju ruku u istom rangu u kojem postižemo te neke očigledno zapažene uspehe u odnosu na našu veličinu u sportu. Kada je krenula priča koju vezujemo za sve ono što pežurativno kažemo etno, šta god to značilo etno, to je sad otišlo u svoju suprotnost. Mislim, to je neki strani izraz koji mi koristimo, ali dobro, već smo ga onako svi usvojili. Tad smo krenuli malo po malo da ono čega su se mnogi ranije stidili, da iznosimo iz naših podruma, tavana i tako dalje, i prepoznajući da je to nešto vredno, tikva, burence, neki predmeti, kakve god, nošnje i tako dalje, i da budem iskren, ja sam se toliko poradovao kad sam to video pre 20 godina, koliko ljudi zapravo prepoznaju sve to. Međutim, kako je vreme prolazilo, dobili smo jednu kontrapriču. Ja sad vidim, pretpostavljam da su ostale da čame sva ona kola zaprežna u nekim vajatima, koševima i tako dalje, negde na suvom. Danas bi ih imali sigurno bar jedno 5 puta više nego što ih imamo kad smo ih izvukli i stavili u dvorišta, pa u njih stavili zemlju i ona stoje 2-3 godine i posle onoga što uradi vlaga, one propadnu. Znači, sad nam treba da probamo da shvatimo koliko smo zapravo sada u najboljoj nameri, ja ovo ne osuđujem nikoga, to je samo najbolja namera ljudi bila da pokažu da je to nešto vredno i da oni nisu tikva bez korena, da to što baštine iz svog podruma, sa svog tavana, da je ona prava vrednost koju oni imaju, koji treba da pokažu, ne da se stide ili da je negde stave u zapećak ili da još gore to zapale, bace jer smatraju nekim smećem. Kad smo to izbacili, pomalo smo ga mi zapravo nenamerno pretvorili u neku vrstu smeća. Zato bih voleo da razvijemo svest kod ljudi da sad to trebamo da povučemo negde, da ga pažljivo da brinemo jer smo ga taj fond smo značajno smanjili. Konkretno, Bistrica je utvrđena kao prostorno-kulturno-istorijska celina zato što je davno još prepoznato da je pojedinačno mnogo manje vredna svaka takva vodenica od te celine koja se tu nekim sticajem okolnosti na našu sreću svih nas sačuvala u jednom prirodnom ambijentu i u jednom naselju koje je živo i evo hvala Bogu da još i ljudi imaju i odnos da pokušavaju da to žive. Verujte, ja sad imam situaciju u Gornjaku, ne ja, nego mi. Znači, ništa nas nisu pitali, sve ono što su uradili bez ikakvog pitanja, kad smo došli, da smo već manastir u potpuno drugom obliku. Skloni ikonostas, su uradili pod grejanje i tako dalje. Svi kažu super, turizam, dolazi će ljudi. Dobro, okej, okay, nema ništa protiv dolaženja ljudi, nisam negativac. Sad smo morali da u procesu nekom, to što su od cementnog materijala radili, to je već povuklo vlagu, pravit će probleme, pa su shvatili, pa sad to obijamo, pa radimo krečnim alterom. Hvala Bogu da su pristali, a znači to je duplo potrošen novac. Koji je po vama onda najbolji način i pravac da se to, da se brinu o svim tim vodenicama, jer kao što ste rekli, možda neko iz najbolje namere uradi neki pogrešan potez koji će da naruši tu autentičnost.
Da li to možda na lokalnom nivou treba da pokrijemo nekim odlukama ili nije to neophodno ili neophodno u saradnji sa vama da se, prosto mislim, baš onako najpraktičnije moguće, desi se problem kvar na vodenici i vodeničar da ne bi sam to uradio na pogrešan način, da li on treba vama da se ova, i da li postoji mogućnost da vi kao zavod delujete proaktivno umjesto da reagujete, da, reaktivno kad dođe već do problema, kako da izbegnemo tu situaciju koju ste malo prenavili. Prošlo bi bilo dobro da taj prostor, što to deluje samo kao administrativna mera, da se uredi plan, neki prostorni plan, plan detaljne regulacije tog prostora, za taj prostor. Kad ga budemo imali, to će biti neki okvir koji će, ti planovi zvuči, to zvuči kao neka samo neki prost papir, ali Vera zna koliko je to prvo teško da se dođe do toga, jer kad ljudi sednu pa počnu da planiraju, pa ti naši dedovi, nisu oni to na prečac napravili, su vrlo iskustveno, mnogo znanja imali i planski sve radili. Želim da se zahvalim i na ovim lepim rečima u ime celog tima naše opštine, jer zaista opet slušam i razmišljam kako opština Bajatrovac na Mlavi zaista ima divne, obrazovane ljude koji su spremni da rade, koji žele da rade, koji imaju entuzijazma, imaju viziju, misiju, ciljeve, inovativni su i to ide. A u skladu sa tim takva je i naša lokalna zajednica, naša Goca, naše žene, naša udruženja generalno i kod nas je to ovako fino umreženo i lepo je krenulo u taj svoj proces. E sad, naš narod ima još jednu izreku, pa kaže što je brzo, to i kuso. Tako da ima to svoje faze kroz koje prolazi i to je dobro. Čak mi smo u Novom Sadu, eto i to moram da kažem, da smo dobili komplimente. Da li je moguće da ste vi to sve uradili za taj vremenski period? Što smo mi u stvari mislili da to i nije baš tako brzo. Ali opet drugi kažu da to jeste. Tako se u Bistrici desio i turizam, tako su u Bistricu krenuli da dolaze ljudi da je prepoznaju i po brašnu, koje je lepo ovde naš vodeničar Čop ispričao koliko je zdravo. Tako su Bistricu počeli da prepoznaju i po vodenicama, ali po prirodnim karakteristikama, da Bistrica ima i prelepu prirodu, da se Bistrica nalazi u pothomolju, da Bistrica ima lepe vrhove, da Bistrica sad već ima i lep smeštaj, pa smo u 2023. godini imali i Bistricu koja je predstavljala Srbiju na nacionalnom nivou za najbolje turističko selo na svetu. Ja moram da kažem da je naša opština 2022. da je to bilo Ždrelo, a 23. Bistrica, što mislim da je za jednu opštinu, da za dve godine ima dva sela koje predstavljaju zemlju na svetskom nivou, što se tiče Svetske turističke organizacije, jako veliki uspeh.